Kad se upotrebi taj argument koji govore i jedna i druga strana, i oni koji podržavaju ovu vladu za koju vi govorite i ovu državu koju vi kažete, ne, to nismo mi, ali dakle, odluke te vlade, i jedni i drugi kažu da, ali da je vlada Srbije donela odluku da uvede sankcije Rusiji, time bismo stavili tačku na bilo koju šansu da ima neko ko će da stavi veto na priču o Kosovu. Dakle, može li Kosovo biti taj argument? Za moj pojam, opet je to jedna vrsta ucene i trivializacija pitanja Kosova. Ako smo dotle došli da je i to moneta za potkusurivanje. Pa dobro, pa je to nešto sad novo da smo došli dotle? Pa u redu, ali imam ja pravo s tim da se ne slažem. Imam pravo da kažem da je to za mene ispod časti. Da je to za mene uvreda. Da je takva politika uvreda. Da je takva politika kakva se u ovoj zemlji već dugo vodi, a u čemu ova vlast prednjači. Da to nije po mom ukusu, da to nije moje srpstvo, da ja s tim ne mogu, ne da ne mogu da se identifikujem, nego sam na potpuno suprotnoj strani. I znam da sam u manjini ako nisam i u jednini. Zato se ja nisam ni kandidovao, zato se više ne bavim politikom. Ja sam svestan da ovo što ja kažem, pitanje da li se iko u ovoj zemlji sa mnom slaže. I nemam nikakve iluzije oko toga. Ali, kažem ovdje samo svoje mišljenje zato što me neko pitao. Okay. A moje je mišljenje da je sve to do te mere trivializovano, do te mere bačeno u blato, da više nema nikakvog smisla, nikad nije ni imalo. Jer njima nikome nije stalo do Kosova. Njima je stalo do puste teritorije. Briga njih za Kosovo, briga njih za manastire, briga njih za srpsku istoriju. Pa nijedan od njih ne može da nabroji tri manastira srpska na Kosovo. Ni vekove iz kojih su. Ni ko su im ktitori. Ni kojem svecu su posvećeni. O čemu pričamo mi? Pričamo o moneti za potkusurivanje. Ne zna to ni ovaj narod. Dakle, to je jedna mantra. Pojma nemaju. Kažu, srpska država rođena na Kosovu. Eto, toliko znaju istoriju. Kako je rođena na Kosovu? Dakle, toliki stepen neznanja. I u tom pogledu ova vlast, ovaj mentalitet liči na ono što imamo danas u zemlji koja se zove Ruska Federacija. I oni o svoje prošlosti ne znaju ništa. Ni oni koji su na vlasti pogotovo. Ovaj citat koji sam ja dao iz zlih duha, ako iko od njih pročito zle duhe, ovde me preseci. Znaju za, verovatno znaju, Dostojevski jedan put rekao, svi smo mi proizišli iz Gogoljevog šinjela. I svi misle, no, iz Gogoljevog kaputa. Ma ne, ima pripovetku Gogolj koja se zove šinjel, koja je genijalna. Toliko ništa ne znaju. Oni o svome ne znaju, mi o svome ne znamo. I onda te mantre tako. Sve ćemo da žrtvujemo za Kosovo. Oni pojma nemaju. Niti pet para za to daju. Nikakvu oni emociju prema tome nemaju. To je samo za zaluđivanje ovoga naroda, ali onda za drugo i ne zna. Jedino što mu ostalo, to je kosovska bitka. Od srpske istorije ne zna ništa. Ali evo da vas ja vratim u tu vašu, kako kažete, jedninu. Iz vaše jednine, šta je trebalo da uradi Srbija? Šta je trebalo Srbija da uradi? Sada, u ovoj situaciji. Kaže ono što misli. Ona vlast da kaže ono što misli. Ako misli da je agresija ili akcija, kako god hoćete, na Ukrajinu u redu, opravdana, onda reci tako. Ako misliš da je neopravdana, onda osudi. Reci ono što misliš. Budi čovek, imaj dostojanstva, istrpi posledice. Reci narodu, za ovo ćemo da trpimo, ali mi smo narod koji ima dostojanstvo, koji ima čast, koja ima kičmu, što rekao Ivo. Nemoj da smo poslednji bednici, beskičmenjaci koji se preporučujemo jednima i drugima, samo nemoj da se neko zameri. Nemoj da se neko na nas naljuti. I onda na šta ličimo? Na poslednje bednike. O kojima loše intimno misle jedni i drugi. Rusi za nas intimno misle da jesmo njihova braća, ali brate, mnogo smo se družili s Latinima, pa smo se pokvarili. To intimno misle.
Evropljani misle o nama da smo poludivljaci zato što smo 500 godina bili pod Turcima i mi takvo ponašanje i takvo predrasude potvrđujemo, hrabrujemo i kod jednih i kod drugih. Gde je ono pravo srpstvo? Da mi kažemo ko smo i šta smo. Nemoj, sine, govoriti krivo, jel treba sad ovde da citiram ovaj najpoznatiji stih iz narodne pesme? Ili je dozvoljeno da se laže? Ili je dozvoljeno da se preporučujemo svakome, da ne upotrebim gori izraz, a na ivici sam da kažem.